Pratite novi dan, u nastavku listamo današnju štampu. Sa nama je jutro rediteljka Milica Kralj. Dobro vam jutro, dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Do duše, jutro deluje malo sivo, tmurno, ali neka to bude samo njegova forma. Tako je da se, bar što se sadržaja tiče, ne prepoznaje dan po ovakvom jutru. Da. Započeli smo pričom o vakcinaciji, to je svakako jedna od najaktuelnijih tema ovih dana. Naravno, zbog, evo kako i u novinama piše i kako kaže dr. Branislav Tiodorović, reč je o apsolutno neophodnoj zaštiti od koronavirusa, da se dotaknemo odmah i vaše profesije, onoga što radite i koliko sve ovo utiče na upravo rad, vaš rad. Da, pa utiče značajno. Naravno, glumci koji su zapravo suština pozorišta, a pozorište je ono čime se ja bavim, ne mogu da drže distancu, ne mogu da izbjegavaju kontakte, ali još uvek se pozorišta drže i možda je razlog ponekad i moje raspoloženja i depresije to što je kultura nekako trenutno na respiratoru, ali čim se to vrati u neku normalu, čini mi se da će i energija i krv da prostruji mojim telom i mojom glavom i uopšte se pojavi nekakva vedrina u našim životima. I publika je željna, bar prema, sudeći prema događajima koji se održavaju u nekakvom novom okviru upravo toga i sami umetnici. Da li ste uspeli nešto i da stvarate tokom ovog perioda? Pa da, ja radim sa studentima i takođe smo svi, mogu da kažem, na Akademiji umetnosti gde radim bili prilično hrabri, izveli smo i ispite u roku, što se kaže uživo, ne preko Zuma, sa naravno određenim brojem publike, i to je nešto što mi ispunjava ponosom i nadam se da će uskoro to biti zaista i za nas i da će ova vakcinacija pomoći u tom. Imate li nedoumice? Evo, upravo to je tekst u današnjem Blicu. 10 najčešćih pitanja o vakcini i zaštiti od korone. Imate li i sami nedoumice u vezi sa celim tim procesom? Da, imam. U tom smislu često volim da kažem da mi je žao što svi građani Srbije nisu u prilici da vide neke stručne ljude kao što je profesor Radovanović, koji bi ih u tom smislu ohrabrili, smirili, bez obzira što svi imamo neke nedoumice i strahove. Kada vam neko stručan na jedan miran način objasni kakva je situacija, onda ti vaši strahovi popuštaju. Imam naravno nedoumice, pre svega u smislu toga što nam je dopušteno da biramo sve, a pitanje je šta od toga imamo, šta nemamo. Onda na globalnom nivou stalno imate različite informacije za koga je vakcina ova, za koga nije, tako da sve je to zbunjujuće. Kako je juče pisalo, sukobi i bez malo rat za vakcine u Evropi. Da, pa dobro, to je verovatno da bi malo se doprinulo tome koliko su mi u tome uspešni. U svakom slučaju, dobro su se vakcine pojavile da se nekako nazire kraj ovog užasa koji postaje zaista neizdrživ. Kada govorimo o baš vašoj profesiji, tema svih tema jeste ona koja se pojavila u vezi sa jednom od najpoznatijih škola koje su pripremale buduće mlade glumce, i to je tema kojom se danas bave dva lista. Predatori iz Komšiluka, naslov je teksta u Politici današnjoj, uz dodatni komentar rušenje zida ćutanja o seksualnom nasilju. Izjave žrtava mogu da budu dovoljan dokaz. To je jedan antrfile koji stoji uz ovaj tekst. Da li, evo sve što smo imali prilike da vidimo, da li hrabri čin mladih glumica ruši zapravo zid ćutanja? Znamo da je kod nas ćutanje, kako je to i koleginica Jelena Obućina ilustrovala nedavno, izuzetno moćna pojava. Da, mislim da su glumice hrabrije i zdravije od našeg društva
I mislim da je sve ono što je usledilo nakon opšte bezrezervne podrške njima zapravo pokazalo koliko smo mi dalje oboleli. Sada je već to postalo kao neka vrsta realitija. Time se zapravo njihova hrabrost na izvestan način dovodi u pitanje u smislu kako ćemo nekog drugog ohrabriti da progovori ako se nastavi dešavati ovo čemu svedočimo, to je recimo da jedan tabloid objavi neku vest, a onda na televiziji dovedete 7 gostiju koji komentariše tu vest, koja je vrlo pitanje da li je tačna. Zatim ti silni detalji koji se pojavljuju, to je samo da bi masi se dala nekakva senzacija, jeftina površnost. Umesto da se insistira na tome da institucije rade svoj posao, problem je što nepoverenja naravno u institucije države i to je jedan zatvoren krug gde je jako teško mladoj osobi, posebno javnoj ličnosti, da izađe sa nečim što je toliko bolno. To jeste naša realnost, to jeste način kako i društvo funkcioniše, ili bar uslovno rečeno funkcioniše. Kako u tim okolnostima, evo i sami ste rekli, kako ohrabriti upravo sve one koji bi imali šta da kažu, sve one koji jesu žrtve da izađu sa svojom pričom? Da, pa to bi trebalo da bude opšta akcija na nivou celog društva i na nivou države, koju mi, nažalost, nemamo. A također jedno kompleksno pitanje koje opet zadire i u pitanje kulture, jer na ovaj način hraneći ljude nekakvim jeftinim sadržajima, nekakvim onako, kako da kažem, ponižavajućim detaljima, vi negujete određenu vrstu publike koja nije sklona širim vidicima i nije sklona tome da pleni svoju dušu nekim kulturnim sadržajima. To je onako jedan ogromni zločin nad nama koji se vrši. U smislu... I koji traje. Koji traje. Meni se zapravo čini da je sve ovo što se dešava u nekoj posljednjoj četvrtini svoga raspada. Dakle, kad sudija odsvira kraj, mi ćemo živjeti u jednom jednoumlju, u jednom nasilnom društvu i, nažalost, nismo izborili produžetke zato što gotovo nikom nije bilo stalo da se previše bori, a i sudije su bile unapred potplaćene. Kada pominjete upravo to šta se dešavalo posle te inicijalne podrške društvene koja se mogla videti pre svega naravno na društvenim mrežama, ali i u nekim javnim istupima, pojavljuju se, jel tako, sva ta pitanja koja kao da imaju cilj da potkopaju upravo celu ovu priču. To je i tema teksta u Danasu, sa tri velika zašto. Sva ta pitanja koja nemate pravo da postavite žrtvi seksualnog zlostavljanja, jedno od njih jeste zašto se tako dugo ćuti ili zašto se baš nikome ne priča o tome. I upravo jeste i to pitanje i stav. Dakle, da li ukoliko nismo u određenom trenutku doprineli formiranju ambijenta u kom će se svako osjećati bezbedno, svako, ili tako, sa normalnim nekim težnjama i stremljenjima, da li imamo onda pravo uopšte da procenjujemo, analiziramo, da ne kažem i sudimo. Da, pa žrtva zlostavljanja ima pravo da progovori onoga trenutka kada se osjeća spremnom da to sve izgovori i da sve to izbaci iz sebe. To nije ni malo lako. To se ne sme osuđivati. Ali, kažem, ponekad svi ti iskazi hrabrih ljudi služe da bi se zatrpali i da bi se eto narod naslađivao nekakvim užasavajućim stvarima. Koliko će nam vremena biti potrebno da popravimo trenutnu situaciju? Evo naslova i danas u razgovor sa Milanom S. Protićem, istoričarom, bivšim
diplomatom. On kaže, mi petooktobarci smo najkrivlji za ovo sada. Da li uopšte bitno da sad u određenom trenutku povlačimo takve ravni, odnosno da određujemo ko je kriv ili ne, ili da li to doprinosi uopšte upravo tom nekom popravljanju cele slike u društvu? Da, pa priznanje da ste bolesni vodi ka mogućnosti da počnete da se lečite. Bez toga da želite da se lečite, nema nade da možete da ozdravite. Tako da bi svako trebao da nađe svoj osjećaj krivice. Ja takođe osjećam svoj deo krivice, jer eto, 1996. godine sam u nekakvim protestima koji, evo, dokle smo mi došli. Mi nemamo baš, kažem, mi smo u poslednjoj četvrtini, iako mi sada se ne saberemo i barem izborimo neke produžetke, taj oporavak se zapravo sve više odlaže. Da, a dočekujemo taj nastavak, je li tako, i slabiji, kad smo već u priči o zdravlju i imunitetu. Koliko nam je dijalog stran, koliko smo mu vični, pominje ga i stalni izvestilac Evropskog parlamenta Vladimir Bilčik u razgovoru za Blic, napredak u međustranačkom dijalogu u Srbiji, prioritet je za Evropsku uniju. Koliko je nama prioritet? Teško. Mi smo navikli na monolog i zaista je teško ovde. Imam osjećaj da ljudi ni u privatnim razgovorima jedni druge ne slušaju, ne čuju, svako tera svoju priču. Naravno, uvek postoje ti dežurni imači mišljenja koji prosto mora biti tako kako oni misle. I ako mi svoje sujete ne ostavimo kod kuće, neće nam jednostavno biti dobro. Što pre to shvatimo, to bolje po sve nas, po neke veće sujete, veća žrtva, po neke ljude koji su manje sujetni, manja žrtva, ali ako želimo da nam bude bolje i da idemo ka ozdravljenju, onda je to neophodno. Ovako samo se vrtimo u nekom začaranom krugu. Tu imamo i jedan raskorak, čini se, evo, pominjete taj monolog kao da stiže sa svih strana političkog spektra. Dakle, ne vidimo baš neku spremnost na prilagođavanje, sad ne stava, ali možda načina upravo na koji će se određen razgovor voditi. Istovremeno svi akteri na političkoj sceni stalno pričaju o potrebi i prilagođavanja i jedinstva u određenim stvarima, zarad, jel tako, opšteg društvenog interesa i napretka. Da, pa mi smo sad ovde u jednoj čudnoj situaciji nekakve vrste igrokaza, obzirom da je ipak situacija ogoljena na način da mi nemamo opoziciju u parlamentu, da su neke stvari sa svim dovedene onako transparentno do svog, kako kažem, apsurda i da ih je nemoguće maskirati. Sad imamo neka vrsta igrokaza zapravo za tu Evropu, meni se čini. Pa ćemo sad malo igrati se da smo spremni za dijalog, tu ćemo izražavati dobrobit sumnje, pa smo malo spremni za, ne znam, razgovor sa novinarama, pa ćemo malo pustiti 30 sekundi nekog iz opozicije da nešto kaže, ali ćemo ga poklapati najstrašnije i tako. To su sve veoma onako tužni igrokazi koje samo možda neko ko ne želi da vidi i čuje smatra nečim ozbiljnim. Ozbiljan je u svojim izlaganjima predsednik Republike koji vrlo često, jel tako, govori kakva situacija jeste. Deo njegovog rada komentariše i akademik Ljubomir Simović, pisac, kaže, kampanja bez prekida i odmora, slika ovog trenutka u kome treba da shvatimo značaj slobodne i nezavisne štampe, mogla bi biti od koristi i samom predsedniku Republike. Da bi znao gde mu je glava, svoje kompetencije morao bi da vrati u okvire koje mu propisuje Ustav. Predsednik Srbije tvrdi da još od Berlinskog kongresa naša zemlja nije bila uspešnija, da građani u sve to poveruju. Svesrdno pomažu tabloidi i televizije sa nacionalnom frekvencijom. Kampanja, u šali smo govorili u nekom prethodnom periodu, je sjajna stvar zato što nekim krajevima, posebno onim nerazvijenim ili slabije razvijenim, donese po nešto. Da li je to put, da li je to neki infrastrukturni
projekat i tako dalje. Međutim, nije dobro, ispostavit će se kod nas, što kampanja stalno traje. Da, mi smo u konstantnoj kampanji, ali da vam kažem nešto sam razmišljala, pa nije tu lako predsedniku ni najmanje i nije čudo što on ne spava. Recimo ja kao reditelj kada bi za svoje najbliže saradnike, kostimografa, scenografa, organizatora, ne znam, inspicijenta, pa i rekvizitera, dekoratera, uzela ljude bez ikakvog znanja ni o čemu, koji bi samo meni vikali ti si divna, ti si sjajna i iste takve glumce uzela u podelu, ja ne bih nikada mogla da izađem sa predstavom, ne bih mogla da imam premijeru, sigurno ne bih oka sklopila jer bi morala da šijem kostime, da ukucavam eksere, o čemu stvarno, dobro, da šijem, tu bi se još i snašla i da ukucam po neki ekser, ali u smislu, ne znam, ne bih umela da se, morala bi da se bavim stvarima za koje apsolutno nisam stručna i prosto nije normalno da želiš neki posao da radiš dobro, a da se okružiš udvoricama i da ti udvorištvo glavni kriterijum za bilo šta, to ne može biti dobro ni za našu državu, ni ne može biti dobro ni za toga koji se time okruži, tako da mi je neka eto, tuga kad vidim sve te muke kroz koje on prolazi, ali prosto i bolje je da nam se on obraća i ti iako krši zakone Ustave nego ljudi kojima se okružio, koji tek nisu stručni ni za šta, pa barem eto jedan neka govori u ime svih, a ne sad još da trpimo teror svih tih ljudi. Ove nedelje je otkriven i predstavljen i zvanično spomenik Stefanu Nemanji. Profesorka univerziteta u penziji Srbijanka Turaljić kaže: današnji vladalac zamišlja da stoji na ramenima Nemanje. Tužno je kako smo stigli do idolopoklonstva u vremenu koje treba da je demokratsko. Mnogo komentara upravo vezano uz celu priču oko podizanja ovog spomenika, njegove simbolike, estetike, na kraju samog izgleda. Da, pa ja sam pokušala da evo ne tumačim ja kao ja, nego da pokušam da protumačim ono što su oni koji su podizali ovaj spomenik zapravo dali kao tumačenje zašto, kako, i to je dosta kontradiktorno. Poslednjih dana se menjalo zašto je, ne znam ovo, zašto je ono. Ali je, između ostalog, i klizeće pitanje za mene, obzirom da moje prezime nije na ić, ali znate kako kaže Petar Kočić, gazde kažu da nisam Srb, ali kad se Srb u meni napiri i nad me, nema tog carskog kantara koji ga može izmeriti. U tom smislu, tumačenja ovih koji su stavili kažu da je to pobeda Srbije u Srbiji, a ruski vajar neće srpskom narodu koji je platio taj spomenik da otkrije njegovu cenu. Oni kažu da je to spomenik državnosti, a to mene posebna tuga hvata obzirom da smo mi institucije države potpuno uništili. Zatim kažu da taj mač služe da razdvaja istinu i laž i razdvaja time neke Srbe koji mrze, ne znam, Svetog Savu, mada ja takve Srbe nisam sretala, i one neke Srbe koji su ispravni u jednom društvu koje je okorelo u lažima i gde je istina incident, toliki incident da kad čujete istinu vi pomislite automatski da je laž, govorite o nekakvom maču koji deli istinu i laž, to je za mene zaprepašćujuće, ali mi smo pustili da mnogi simboli našeg grada budu uništeni, da se nad njima vrši nasilje, da se oni premeštaju ili da se planira njihovo čak i sklanjanje. Tako da u tom smislu jedna od najtužnijih stvari kada pogledam taj spomenik, u čiju zaista ne ulazim u to da li je Stefana Nemanju trebalo, da li mu je potreban spomenik ili ne to, ili da li mi se to sviđa ili ne, to su za mene malo rasprave ispod nivoa, ali on stoji ispred nečega što je za mene bio simbol Beograda i što mi izaziva veliku želju da plačem ili da vrištim, a to je železnička stanica. Ja sam maštala kao mlada da ću se voziti, znate, onim interrailom. To se dobijalo sa 18 godina i sedneš u centru Beograda, jedne metropole evropske, i izađeš bilo gde u kom gradu evropskom, gde uglavnom su takođe stanice u centru grada. Na primjer, izađeš u Cirihu, pošetaš se Bankovštrase ulicom i da ne nabrajam druge gradove. Onda su isti ovi likovi koji su sada na vlasti poveli državu putem inflacije, ratova,
dva i tako dalje. I kada je došlo ponovo otvaranje mogućnosti da uzmem Interrail, da sam to već prestarila. I sada ovo ubijanje železničke stanice doživljavam onako posebno simbolično i tragično. Za mene je to ubijanje budućnosti, za mene je to ubijanje mladosti, mladih ljudi ovde kojima treba pružiti priliku da putuju što više, da vide što više svetskih spomenika i da se vrate u svoj Beograd i kažu pa ovaj spomenik Stefanu Nemanji je zaista najlepši, ova promenada je zaista najlepša u Evropi, a ne da dopuštaju sebi da veruju samo rečima, a ne svojim očima. Da. Kažete da dopustili smo da simboli Beograda nestanu ili da budu, da bude nešto drugo isplanirano sa njima. Koja je alternativa ukoliko imamo ili brze javne rasprave ili ih nemamo, ukoliko se određeni planovi iznesu kao, je li tako, jedina mogućnost i moranje, ukoliko imamo i rušenje u Savamali takvo kakvo jeste i bez odgovora ove godinama kasnije? Da, pa ne znam da iskreno možda je pesimistično što ću reći, ima da ja zaista nisam pesimista i uvek verujem da izraz ide i izlaz mora da postoji, samo mi moramo da kopamo da bi videli gde je taj tunel u kome verovatno ima neko svetlo. Ne znam koliko te rasprave više imaju smisla, jer mislim da ćemo mi uskoro golim rukama i svojim telima braniti svako drvo, jer se ovde betonira zelenilo. Branit ćemo Kalemegdan od bušenja, branit ćemo Stari most od izmeštanja na livadu. Mislim, ako kad to izgovorite, glasno zvuči stvarno kao da niste normalni i pokušajte to da ispričate nekom prijatelju koji živi u nekoj poluuređenoj državi, mislit će da niste normalni, ali, nažalost, to je naša realnost. Realnost je i sve što se dešava sada pred američku projekciju filma Dara iz Jasenovca. Određene kontroverze pratile su i sam izbor kandidata, odnosno rasprave, ajde da ne kažemo kontroverze. U magazinu Variety objavljena je kritika filma koja ga opisuje kao nacionalističku propagandu, što po mnogima, pa i reditelju Gagi Antonijeviću, to sad umanjuje šanse za neko realno ili tako gledanje i procenu. On se pita ko će da glasa sad za nešto što je nacionalistička propaganda. Naslov teksta u Danasu koji se bavi upravo ovome, politizacija i tabloidizacija rasprave o logoru smrti. Juče smo imali priliku da razgovaramo sa jednim od glavnih glumaca ovog filma koji kaže da je jedna od najznačajnijih stvari što će film biti prikazivan i na univerzitetima u Sjedinjenim državama. Da, pa inače glumac koga pominjete igrao svoju prvu ulogu, igrao kod mene u jednoj predstavi u Banja Luci. Po nagradi je dobio kao student da nastupi sa tom ulogicom u pozorištu i veoma ga poštujem jer sada nosi repertoar tog pozorišta. A što se tiče ovog filma, ja ga nisam gledala i ne mogu da sada ulazim. Da, tek u aprilu ćemo moći da ga vidimo. Da, i to je za mene suludo da sad postoje tolike rasprave o filmu koji retko ko je bio u prilici da gleda. Koliko se sećam, to je bilo sporno u njegovom izboru, jer je bilo pitanje kako je došlo do tog izbora, obzirom da film nije bio prikazivan, ne znam, sad da ne ulazim u te procedure, ali to je kod nas normalno, da se delimo po svakom pitanju, pa ćemo se sad deliti i po pitanju filma koji niko od nas nije gledao, po pitanju knjige koju niko od nas još nije pročitao, i tako dalje. Jednostavno smo dovedeni u takvu situaciju da se po svakom pitanju delimo i uvek i po ovom filmu se mi delimo na bolje, loše, Srbe i nesrbe. To prosto mogu ljudi samo koji ne čitaju knjige, ne posećuju izložbe, ne gledaju koncerte, nisu konzumenti kulturnih dešavanja, sebi dozvoljavaju takve bedastoće da se na taj način prepucavaju oko nečega što nisu videli i na taj način dele među sobom. A ovakav doček u Sjedinjenim državama, odnosno u tamošnjoj kritici, konkretno taj tekst u Varajetiju? Pa dobro, opet kažem, ja uvek volim da vidim sama pa da procenim koliko je kritika bila dobra ili loša. I ja sam dobijala loše kritike i dobre kritike i bitno je da izvučeš
hladne glave, ono što ti koristi od te kritike. A ovako, ne znam, prosto moralo bi se znašati o kritici filma koji nisam gledala, tako da... Da, to je to bih izbjegla, teško. Možda ćemo jednostavno, za koji mjesec... Ne moram kao predsjednik da imam mišljenje o svemu i da znam sve posebno o nečemu što stvarno nemam pojma jer nisam gledala. Hladna glava. Možete li sada u svim ovim okolnostima hladne glave da isplanirate šta će biti sa vašim radom? Da li imate već i neki projekat u planu? Da, pa imam ono što je bilo od pre ove situacije. Sada su se sve... Dakle, sve predstave odložile, pretumbale, prvo se rade manje pa veće, tako da ne znam. Mislim, bitno mi je da pozorišta počnu da rade, ja volim da budem publika u pozorištu, volim prosto kad se ugasi svetlo, podigne zavesa i uronim u taj svet koji je za mene najlepši na svetu, bez obzira je kad prikazuje naše, kako kažem, ruglo i naličije naše svakodnevice. Da. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste ovaj jutro izdvojili za nas. Milica Kralj, rediteljka, ostala je sa nama Štampu ovoga jutra.